farbati krov? Što je to? Adam! Barbiko, jesi li dobro? To su solarni paneli da bi u mojoj kući uvek bila energija. A odozgo ću staviti antenu. Tako je, pričvrstit ću ovdje. Sada mogu uhvatiti dobar signal. A šta radi Barbika? Kako teško! Barbiko, pomoći ću ti. Imam specijalni laser koji ruši gravitacijski zakon. Wow! Hvala ti puno, robote! O, kako slatko! A sada treba okačiti lampicu. Pričvrstit ću jednu ovdje. Kako slatko! Robote, šta radiš? Stavljam na kuću neonsko svetlo. Volim samo takvo svetlo. A sad ću okačiti ovdje kameru. Nešto nije u redu. Kamera ne radi. Treba uključiti režim električar. Sad ću popraviti kameru. Eto, sada radi. Ćao, mali ja. Wow, to je baš dobro! A ja moram staviti na vrata tablu sa mojim imenom. Gotovo! Tu će biti tepih. A ovdje ću okačiti lijanu sa cvećem. O da, moje dvorište izgleda fantastično. Sviđa mi se. Hvala, robote. I tvoja kuća je super. A sad ću dodati što više cveća. Svaka devojka voli cveće. Moja omiljena boja je roze. Dakle, stavit ću cveće ovdje i ovdje. Tako je. A sad ću staviti stazu od roze tepiha. Kako lijepo. A tu će stajati flamingo. To je to. Barbika je ukrasila dvorište. Ispalo je baš lepo. Hoću i ja. Napravit ću park oko svoje kuće. Dodat ću projekcije biljaka i nebodera. Da, tako je. Ovdje je postalo baš lepo i ugodno. Čak i ptice lete. Wow, robote, iznenadio si me. To je nevjerovatno. Stvarno, trudio sam se. Izvoli, to je holografski cvet. Čuo sam da voliš cveće, Barbiko. Da, tako je. Hvala, to je tako slatko. Još niko mi nije davao takve poklone. Ti si najbolje komšija, robote. A ti si najbolja komšinica. A dakle, vreme je da ukrasim svoju kuću iznutra. Tu imam mnogo posla. Dakle, početi. Tačno. Za početak mi treba pod. Pod mora biti mekan. Zato ću staviti šarene mekane slagalice. Da, super. Postalo je mnogo bolje. A sad je vreme da pojedem nešto. Obožavam žvaku, posebno roze. Naduvat ću baloni. Wow, baš je lijep. To će biti odličan ukras za moju sobu. Treba mi što više balona. Da, ispalo je divno. A sad mi treba slika, moja slika naravno. Tako sam lijepo ovdje. I stavit ću neonsku tablu. A tu će biti vreća za sedenje. I obavezno mi treba sto. Eto, na njega ću staviti svoj set za čaj. Zar to nije preslatko? Dakle, vreme je za čajanku. Kako ukusno. Moja kuća izgleda baš prazno unutra. O ne, prazni mi se baterija. Treba je napuniti. Napravit ću u kući stanicu za moje punjenje. Treba se odmah priključiti dok se nisam potpuno ispraznio. Uključujem. O da, kako prija. Osjećam kako energija puni moje telo. Odlično, završio sam. Sada mogu ukrasiti sobu. Stavit ću ovdje tepih za mog psa. Ostalo ga je napraviti. Kućni pomoćniku, napravi mi psa. Odlično. Dobar dečko, zvaću te Robi.
Ćao, ćao. A sada pomoćniku, napravi mi zvezdano nebo na plafonu. O da, baš lepo. Tako mi nedostaje svemir. Ali sada živim na zemlji. Robi, ovdje je baš lepo. Treba mi mikrotalasna. Imam picu ovdje. Za sad je baš mala. Treba je samo ugrejati. To mi je omiljeni ručak. Vidi, Robi. Sad će se povećati. Eto, gotovo. Hajde da vidimo. Da, to je savršena pizza. Probat ću je. Jao, stalno zaboravljam da nemam usta. Moram zvati u posadu komšinicu. Što? Što se dešava? Kako sam stigla ovdje? Barbiko, to je za tebe. Je li to pizza? Wow, izgleda ukusno. To je neverovatno. Hvala, robote, baš je ukusna. Ovo, imaš čak i svoje kuće? Kako je slatko. Ovdje je baš lepo. Hajde da se prošetamo. Robi, i ti isto. Moraš više šetati. Odlično. Barbiko, vidiš šta moj Robi zna. Robi, pokaži srce. Što? Stvarno je to uradio? Kako slatko. Robi, a da li znaš da plešeš? Naravno. Wow, ti si mnogo dobar pas. Hajde da se igramo sa loptom, hoćeš? Ja ću ti baciti, a ti mi donesi. Hajde, donesi mi loptu. Što? Kako si pametan? Svaka čast, ne mogu da verujem. Da, Robi, bio si odličan. Počet ćemo od Barbike. Hajde, saberite sebi odeću Barbike. Obožavam Barbike. Tačno, znam šta da radim. A naći ću odgovarajuću odeću u časopisu. To je baš ono što mi treba. Wow, kako je lijepa. Sigurno će mi trebati ova haljina. Oho, koliko odeće. Ne mogu da verujem. To je sve tako roze. A evo moje haljine. Dakle, ovo možete skloniti. O, da, neverovatno je. Oduševljena sam. Dakle, uskoro ću doći. Obukla sam se u stilu Barbike, pa gledajte kako vam se čini. Napišite u komentarima da li mi dobro stoji ova haljina. Vratila sam se. Oho, Miley, izgledaš prelepo. Hoću i ja da se obučem u stilu Barbike. Izabrat ću odgovarajuće odelo. Tu je tako veliki izbor, ne znam šta je zabrati. Opa, ovo mi se sviđa. Da, hoću da obučem to. Wow. A gdje je moje novo odelo? Našla sam. Izgleda divno. Presvući ću se. Kako vam se čini? Ja mislim da mi baš lepo stoji. Stavite like ako vam se sviđa moja odeća u stilu Barbike. Najavljujem početak šovu. Devojke, spremne smo da vidimo vaše izglede. Šta ste izabrali? Oho! Jao, tako se brinem. Da li vam se sviđa moj izgled? Trudila sam se. Oho, Quentinu se sviđa, Wendy se sviđa i Phoebe se sviđa. A i svemu se isto dopalo. Super, dobila si 4 lajkova. Miley, pazi! Ups, izvini, Miley. Ali sudije su se predomislili. Sad imaš 3 dizlajka i samo 1 lajk. Ostalo je pogledati šta je izabrala Tiffany. Ćao svima! Kako vam se čini? Meni se jako sviđa moje odelo. Važno je znati šta misle sudije. 3 lajka i 1 dizlajk. Što? Dizlajk? Ne prihvatam to. Da, tako je mnogo bolje. Jesam ja pobedila? Da, tako sam srećna.
Sljedeća runda. Treba vam odeća u rockerskom stilu. Hoćete moći? Jeli? Da, ja već imam ideju. Znam šta želim da vidim na sebi. Ne to. O, da. To mi treba. Wow, ovo odelo izgleda savršeno. Ne mogu da verujem da ću za minut izgledati ovako. Jedva čekam. Idem da se presvučem. Oho, zanimljivo. Oduševljena sam. Ovaj kostim je ekstra. A da li se vama sviđa? Pišite u komentarima. Smislila sam. Sigurno znam u čemu ću pobediti. Sad ću ga naći. Eto ga. Da, ovo izgleda baš moćno. Nikad nisam bila takva. Idem da se presvučem. Jedva čekam. Dakle, kako vam se čini moj stil? Moj izgled će sigurno oduševiti sudije. Osjećam se mnogo lepom i jakom. Da, rock'n'roll. Predstavljam vam prvu takmičarku i to je Miley. Hajde, pokaži nam svoj izgled. Wow, izgledaš baš drsko. Quentin, like. Wendy, like. Phoebe, like. Čak i Sam, like. Dobro, a šta ćete reći o izgledu Tiffany? Ona izgleda super, zar ne? Dobro, hajde da vidimo šta će reći sudije. Quentin? Oho, dešava se nešto zanimljivo. Wow, kakva energija! Tiffany, svaka čast. Jao, Quentinu se nije dopala takva muzika. A Wendy se svidjelo? A od Phoebe i Sama, dislike. Što? Pa vi mi samo zavidite. Dakle, ko je pobedio? Miley je pobednica ovog puta. Devojke, sada morate smisliti šareni izgled. Obožavam takav stil. Dajte sve od sebe. Naravno, ja već znam šta ću. Dakle, treba mi najvedrije odelo od svih. Da, to mi odgovara. Izgledat ću mnogo lepo u tome. Ne, ali to nije ono što sam htjela. Onda ću ja sigurno pobediti. Izabrat ću najbolje odelo. Da, ovo je savršeno. Uzimam to. Što? To ne liči na odelo koje sam izabrala. Tiffany, prestani. Dakle, treba nešto smisliti. Ne smem da izgubim. Evo potrebnih stvari, suknja i topić. Idem da se presvučem, a ti sedi ovdje. Pa ne, ja znam šta da radim. Dakle, trebaju mi makaze i lepljiva traka. Napravit ću sebi samo odelo. Sudije jedva čekaju da vide kako izgledate. Oho, izgledate nevjerovatno. Svaka vam čast. Sudije, šta mislite? Hajde, čekamo vaše ocene. Da, sudije su oduševljene. Od svakog ste dobili like. Ispada da je pobedilo prijateljstvo. Miley, Tiffany, izgledate divno u bilo kojoj odeći. Hajde, jedan aplauz za naše takmičarke. Devojke, kako smete da spavate na mom času? To je nepoštovanje roditelja u školu. Znači to je bio san?